želim da vam kažem da moj manir nije da za svaki posao koji radim u opštini, a imam ih zaista puno, sazivam konferencije za štampu i hvalim se ili žalim na te poslove, ali pošto je stanje u 1. maju ovako kako jeste, mislim da zaslužuje da kažemo da smo mi iz lokalne samouprave zabrinuti za situaciju u 1. maju i da naravno pratimo događaje u skladu sa našim zakonskim ovlašćenjima. Da nam je žao što je grupa radnika krenula u štrajk glađu i nadam se da će prekinuti sa tim štrajkom, jer mislim da su skrenuli pažnju na sebe i da daljim štrajkom ugrožavaju svoje zdravlje. Jučerašnji sastanak u Ministarstvu privrede između predstavnika 1. maja i ministarstva je ponudio neko rešenje na ljudima iz 1. maja da o tom rešenju odluče. Nikada nisam želeo da nijednu situaciju koristim da bi ubirao političke poene ili kritikovao političke protivnike i mislim da oni koji to rade i tako rade, da im se to vraća kao bumerang. S obzirom da je juče pokazana neki dokument koji sam ja navodno potpisao, koji pokazuje da sam učestvovao u privatizaciji 1. maja, naravno taj dokument mi posjedujemo, ja ću vam reći šta je to. To je dakle najobičniji memorandum o razumevanju, koji je potpisan u to vreme između firme koja je nameravala da privatizuje 1. maj, Ministarstva financije i privrede i opštine Pirot. I pazite šta to kaže u tom memorandumu, u uvodnom delu kaže da je firma spremna da uloži 11 miliona eura i da zaposli najmanje 1328 radnika. Pri tome su obaveze opštine Pirot sledeće. Opština Pirot će podržati MUR u realizaciji generalnog investicijonog projekta u okviru nadležnosti lokalne samouprave. Preuzimajući odgovornost da pruži MUR odgovarajuće administrativne usluge i podršku koje uključuju izdavanje građevinskih i drugih dozvola u najkraćem mogućem roku. I opština Pirot u okviru svojih nadležnosti preuzima svu odgovornost za pružanje odgovarajućih usluga i podršku u sprovođenju aktivnosti na ispunjavanju svih uslova i standarda koje se odnose na zaštitu životne sredine u skladu sa propisima Republike Srbije. I povrh svega, na kraju član piše da potpisnici ovog memoranduma su saglasni da su ove odredbe ovog memoranduma, uključujući sve navedene novčane iznose, pravno neobavezujući. Pa sad pitam, ko ovo ne bi potpisao? Kada se izražava namera o investiciji od 11 miliona eura i zapošljavanju 1328 radnika. Ja sam apsolutno sličan memorandum potpisao sa Tigar Tajersom. Evo, ovde su potpisnici, pored predstavnika vlade Srbije, koji je tada bio ministar Nebojša Ćirić, Tigar Tajerska investitor Erik Fejdi i čak jedan od glavnih ljudi u Mišelinu, Mišel Rolin. Takođe, pismo o namerama koje izražava namere o zainteresovanosti ulaganja u Tajers. Dakle, ne vidim uopšte nikakav problem što sam ovo potpisao, niti je to učešće u privatizaciji. Zna se da je Agencija za privatizaciju provodila kasniji postupak. Niti bi sad trebao da možda pokažem još nešto slično što smo ovih dana radili, što je potpuno neizvesno da li će se desiti, a neko će sutra reći da je, ne znam, neko odgovoran za pozitivne ili negativne stvari. Evo, pazite, primili smo pismo o namerama libanskog investitora koji kaže da ovim pismo o namerama potvrđujemo da su naši biznis planovi odnose na ulaganje u izgradnju akva parka, restorana, objekata za smeštaj, sportskih objekata, parkinga, golf terena, kao i drugih pratećih sadržaja na lokaciji Suhovskog jezera. Sad bi ja trebao sa ovim da izađem i da se hvalim, a ja ga ne bih ni pokazao da nije bila tema, u stvari, možda pismo o namerama, i da kažem da će ovde biti milioni, stotine miliona eura investicije, hiljade radnih mesta, a još uvijek nismo sigurni da će to biti. Dakle, ono što se operativno radi i što se dnevno radi, nije tema za konferenciju za štampu, niti ja funkcionišem tako. Ja se nadam da će ipak država i Ministarstvo privrede naći rešenje za 1. maj, jer je od krucijalne važnosti da 1. maj i dalje postoji. Da li će to biti kroz formu UPPR-a, kroz formu stečaja novog partnera, to je manje bitno. Bitno je da se iz ovoga izađe i da za izvestan period, sada odmah ili kroz određeno vreme koje je potrebno da bi se organizacione stvari ponovo dovele u red, da 1. maj radi i da radnici tamo radi. Vrlo pažljivo učemo svoje poteze, jer neki drugi potezi bi bili protumačeni kao da želimo da to iskoristimo u svrhu političke poena ili da od svega toga napravimo politiku. Ja mislim da se od života i od standarda i od ekonomije nema potrebe da se pravi politika. Takođe, ne vidim šta bi ta vanredna sednica Skupštine
raspravljala o prošlosti, je li imamo neko ponuđeno rešenje, jesmo li vi uopšte kompetentni i nadležni da pričamo o situaciji o tome? Zašto nismo pravili vanrednu skupštinu za UPPR Tigra ili za neko drugo preduzeće? Dakle, ovde je samo pokušaj da se sazove vanredna sednica koja bi bila iskorišćena u svrhu prikupljanja političkih poena. A Hamura prvi maj je privatizirano 2012. godine, vi se setite ko je tad bio u državi na vlasti.